till we hit a drop. I lepo želim svima, ja sam Balkanski Učiha i danas imamo video o tome zašto je Momoshiki došao na zemlju. Ovo je neko moje mišljenje, tako da vi pišite vaše mišljenje u komentarima, pa hajde da krenemo. Znamo da je Momoshiki bog iz Otsutsuki klana koji se pojavlja u Boruto filmu i u mangi. U Boruto filmu on kaže da je došao zbog Kuramine čakre. Ali, da li je to zapravo istina? Ja ću sada izneti neko svoje mišljenje. Momoshiki je rekao da je želeo čakru Devetorepe, ali da li tu postoji još nešto? Ako je teorija iz prošlog videa tačna, onda možemo zaključiti neke stvari na osnovu nje. Ako želite, pogledajte i taj video, link će vam biti u opisu ovog videa. Momoshiki ima Byakugan. Ako je Hyugan spoj Byakugana i čakra Devetorepe, onda je razumno zašto je hteo Devetorepinu čakru. Naravno da bi dobio Hyugan. Kada je pojavio Kin Shikija, vidjeli smo da je njegov Byakugan promenio, ali nismo sigurni da je to Hyugan. Vidjeli smo da je izvukao deo Kuramine čakre, ali opet kažem da nismo sigurni da je to zapravo bio Hyugan. Kada se borba završila, Boruto, Sasuke i ostali su otišli kući, ali u mangi vidimo da se još nešto desilo, što najverovatnije kreator mangi i anime nije hteo ubaciti u film, ali je ubacio u mangu. Boruto ugleda Momoshiki i pokušava dozvati Sasuke i Naruta, ali ne uspeva, jer je Momoshiki zamrzao vreme. Prišao mu je i rekao: te tvoje plave oči će te koštiti svega što ti je drago. Ako želite saznati više o tome, pogledajte video u opisu videa. Posle tih reči mu je dao njegov kurs mark. Također, nešto više o tome možete vidjeti ulaskom na treći link u opisu. Pošto je Momoshiki dao Borutu njegov kurs mark, koji je pola njegove snage, sa time zaključujemo da je Momoshiki bio dobar. Ali zašto je hteo toliku moć? Ovo što dalje budem rekao jeste samo moje mišljenje, kao i većinu stvari pre ovoga. Momoshiki je hteo sebi stvoriti Hyugan da bi odvukao druge bogove od Boruta i namamiti ih svojim Hyuganom, jer je znao da jedno dete ne može da se nosi toliko moći. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se video svidao. Ako jeste, bacite like, share i subscribe. Pišite mi vaša mišljenja u komentare, pročitat ću sve i tako da do sljedećeg videa, pozdrav vas, Balkanski Učiha.